Kikindski izviđači nedavno su učestvovali na orijentacionom višeboju i svom gradu doneli priznanje. To je ujedno bio i povod našem kolegi Branislavu Grinovu da nam predstavi izviđače odreda Prokas Plavi. Bane, reci nam, čime mogu kikindski izviđači da se pohvale? E pa, dragi kolege, evo nas konačno u prirodi. Na najbolji mogući način da vam predstavim članove odreda Prokas Plavi. U pitanju su mladi izviđači, željni i prepuni ljubavi prema prirodi, prema ljudima, prema životinjama, spremni da svu tu ljubav prenesu i na druge. Na kraju krajeva izviđači su po tome i poznati. Članovi odreda Prokas Plavi nedavno su se vratili iz Obrenovca, gde su se takmičili u orijentacionom višeboju i Boga mi Kikindi doneli veliko srebro. Za početak pričamo sa Ivanom Vlačić. Ivana, ti si jedna od onih koji je takođe donela srebro u Kikindu. Možemo li malo da objasnimo našim gledaocima šta je u pitanju, kakvo je to takmičenje, po čemu je ono značajno, a Boga mi interesantno? A to je bila takmičenje u Obrenovcu ove godine i dobili smo stazu koja je bila dugačka oko 15 km i na toj stazi smo imali tačke, prolazili smo ih i bilo je mnogo naporno i tu taj sav napor smo ubijali pesmom i bilo je veliko sunce i nije bilo nigde hlada, ali mi ipak nismo odustali i nastavili smo da idemo i osvojili smo drugo mesto od mogućih 12 ekipa iz naše kategorije, iz Srbije i regiona. Znači, radi se o jednom vrlo ozbiljnom takmičenju koji iziskuje i veliki napor. O tome ćemo da pričamo sa Teodorom Kenđur. Teodora, verujem da nije bilo lako. Možeš li malo ti da nam i kažeš šta je to po tebi bilo najteže i koliko je potrebna i snaga i uma i fizička da bi se sve ovo prešlo na najbolji način? Pa po meni najteže je bilo to što smo trebali da budemo na suncu ceo dan, ali potrebno je zaista psihički je dosta snage da se nastavi iako nema hlada, iako je dugačka i teška staza. Vi ste ili da li ste koristili neke metode prirodne kako bi se bolje snašli u tim okolnostima ili su vam bila dozvoljena neka određena sredstva? Pa oni su nama objašnjavali da su tačke, tako da zaista nije bilo potrebno nikakvih sredstava, samo pratiš put sa što daju. Ono što je takođe lepo jeste i druženje, pretpostavljam. Da, naravno. To je najbolji deo. Verujem da je tako. Inače, ovo ja vam predstavljam sada celu ekipu. Iza mene su Norbi, on je inače barjaktar, a tu je i Vlada, koji su takođe članovi i oni su takođe na najbolji mogući način predstavljali svoju ekipu. Ivana, na ovome se ne završava. Pretpostavljam da se radujete konačnom vraćanju prirodi. Šta vas dalje očekuje? Pa naravno da, očekujemo mnogo takmičenja, naravno još više pobjeda. Takođe u septembru želimo da održimo i naše takmičenje i jedva čekamo da se družimo i da stvaramo nove uspomene koje nikada nećemo zaboraviti. Jao, ovo neka bude sjajno za kraj. Hvala vam puno. Deco, hvala puno i želim vam puno sreće. Čuvajte na prirodu i uživajte u onome što radite, pogotovo u mladosti. Eto, tako stoje stvari. Dakle, kikinski izviđači doneli su srebro iz Obrenovca. Starija ekipa još uvek je tamo. Dakle, i spremni su da ponovo obraduju kako grad, tako i celu Vojvodinu. Mi vam šaljemo, evo, za kraj ovog uključenja, jedan lep izviđački pozdrav. Kako to sad da i mi da uradimo? Dragine, znaš li taj pozdrav, Bane, da, pozdrav i vama. Dobro, ovako. Dobro, navežbaću. Da. Hvala, Bane, divna tema, zaista.